Nakon duge zime i hladnog proleća, konačno je došlo leto i sezona godišnjih odmora. Shodno tome, većina građana počinje da razmišlja gde će letovati, dok su neki od njih blagovremeno odlučili u kom će se more okupati ove godine. Ne slučajno, prva na listi srpskih turista svakako je Grčka, posebno ako želite da osetite domaću atmosferu i čujete srpski jezik svuda na ulici. Sve popularnija destinacija jeste i Turska, naravno uz letovališta u Crnoj Gori, tradicionalni izbor ogromnog broja naših putnika. Stari sugrađani mahom se odlučuju za mirnije letovalište ili banje, a nas je zanimalo kuda vi putujete ovog leta i šta vam je prioritet pri izboru destinacije i smeštaja. Da li idete negde na letovanje i ako idete, šta je ono što vam je važno pri odabiru destinacije i smeštaja? Pa ove godine smo planirali da odemo do Crne Gore. Najbitnije nam je da je smeštaj blizu plaže, da je plaža velika, da je more čisto. Bitno mi je da je smeštaj čist, da su prijatni domaćini i okolina, da je lepo vreme, dobro, to ne može se utjecati. I uglavnom to je dovoljno. Ne volim previše aktivne odmore, volim da se sunčam, kupam, plivam i to je sve što zahtevam. Da li idete ovo leto negde, da li putujete i šta je ono što vam je važno pri odabiru destinacije i smeštaja? Pa bila sam već u Grčkoj i bitno mi je da nema gužve, da su cijene pristojne i tako to. Dakle, više volite neke onako tiše, mirnije destinacije? Jeste, pa da, shodno, u skladu sa godinama. Da li vi idete negde na letovanje i ako idete, eto, šta je ono što je vama važno kada birate neku destinaciju ili smeštaj? Pa ja sam penzionerka, ali to ja sa čerkom u dogovoru, ona mi izabere destinaciju, neku banju, sad Soko Banju ili Vrnjačku će nešto, ću izabrati pa ću ići do... Ona me donese, meni je onda lakše. Dakle, neka mirnija varijanta u svakom slučaju? Pa ja mislim Vrnjačku banju će biti. Tako da, za penzionera i lepo i blizo je tu i tako da, preporučujem penzionerima. Da li ideš negde na letovanje i ako ideš, šta je ono što ti je važno pri odabiru destinacije i smeštaja? Pa ove godine nisam siguran da li ću ići zbog posla, ali ako odem, najbitnije mi je smeštaj, cena smeštaja, da li je blizu plaže, vreme, kako će biti tamo, a mesto nije toliko bitno, mislim, sve svude skoro isto.